Super. Nemoj da krene u juriš. Tako, zapišaj, tako i treba. Samo ne. Ne, drugari. Viš ti noga od desne prednje povređena? Da, izgleda čop. Yes. Čopa, to čopa. Videli smo tu tamo i na obali. Uvijek je gladan. Imaš li? Sve vreme. Ovo je zlata vaš vredna. Čop, vaš čop, ovaj, leva noga. Da. Mm.
Nije mali pec. Da, čopa jebi. Čupavko, gde si čupavko, vidi. O, malo. A klozet smrdi. Klozet. Odeše. Da samo se vidi dupe. Ču hrast bio čovječ. Nekako gledam. Ne boj se, nećemo ti ništa. Dobro, si ti svinja. Boga mi ja bi. Ali oni tu, ko vidim, polu domaći. Da. Dve godine već ne ovdje. Si videla malo? A sjebeno ima oni? Nama leva. Nama leva. Ne bi se, ne bi se igrao s tim. Ipak je to divlja svinja. Naravno. I povređena. Povređena, aj. Mladunče, aj evo još jedna treća iza, brete. Gde si vidio, gledaj. Vidio vam, brate, u šumi, tanče skroz. Iza. Ko da si vidio partizane. Vidio sam materi, ona... Viš, tačno iza, vidi koliko je. Juj, vidi još jedan vepar. Aha. Ovo je... Ona... O kom je džed? Što ti kažem, brate, za nas jedan koč nije... Čega sam? Ja imam ovu ribu, možemo da bacimo. Pa, ribu? Sam privukli, da. Dobro, dobro, neke. Mučena. Okay. Super, vedi. Peke. Peke, ovde. Čekaj. Evo je dole svinče. A gde je ono? Čale je ono? Čale je negde otišao. Čača, maturi ono.